Zdravo svima! Naš današnji čitanjac i granjac pun je gostio. Imamo Bakaradu iz jednog beogradskog dvorišta. Zdravo, deco! Imamo jednu porodicu iz švajcarskog dvorišta. Zdravo, deco! Imamo jednu balerinu iz Beogradskog narodnog pozorišta. Zdravo, drugarice i drugari. S obzirom da je današnja priča vezana za devojčicu Ninu koja ide na časove baleta, naravno, današnji zadaci će i biti neke vežbe upravo iz ove oblasti. One su za sve mame, za sve tate, za sve devojčice i dečake, išli oni na balet ili ne, veoma korisne. Jedna od njih, i ova koju ću vam sada pokazati, koja je inače odličan način da se vežba špaga, ili kako balerina čita knjigu, upravo ovako. To je Iva Ignjatović. Osim što igra u Narodnom pozorištu, ona i drži časove baleta deci i odraslima. Danas nastavljamo sa čitanjem knjige Mene je teško ne voleti, ali ovog puta ćemo čuti šta ima da nam kaže Nina, koja planira da postane balerina. Profesorka Olga je oduševljena krcom. Pre početka svakog časa tera me da joj pričam o njegovim najnovijim podvizima. Sluša me i prekida uzvicima. On je genije, čist genije. Profesorki je zabavno šta god krca radi. Smeje se i kad on cepa, kida, jede, glođe, lomi, kvari, skače, preskače, prevrće, razvlači, prosipa, povraća, trči, laje, spava, sanja, gleda ili izviruje. Mislim da je ipak najzabavnije kada krca uskače nepoznatim ljudima automobile. To me svaki put tera da joj pričam bar po dva puta. Njeno oduševljenje je dodatno poraslo kada je čula da je krca dobio ime po baletu Krcko Oraščić. Odmah sam ja videla da on ima nešto graciozno u sebi. Ne kaže se bez razloga nomen est omen, ime je znak. U krcinom imenu se krije njegova blistava budućnost. Drage balerine, tek ćete videti kakav je to igrač. Zapamtite moje reči. Balerine nisu mislile kao profesorka. Naprotiv, bile su zgrožene. Ali ništa neobično za njih. Takve su one. Njima je sve smor i sve im je bljak. Mene, recimo, nikada nisu prihvatile. Kad nešto zaustim, one se odmah gurkaju laktovima i prevrću očima. Čim uđem u garderobu, naglo začute. Ako napravim neku grešku, odmah se podsmevaju. Zadirkuju me da imam debela kolena kao slon, da mi je glava okrugla kao glavica kupusa, da imam zube kao konj i da se smijem kao magarac. Onda nije čudo što sam na času napeta kao treger. Međutim, posle onog krcinog povraćanja na času, sve se promenilo, ali sve. U prvom trenutku sam plakala kao kiša i htela da se ispišem iz baletske škole i ocelim se na drugu planetu. Ipak, nešto mi je puklo pred očima. Ali ja volim balet! Sledeća vežba koju ćemo raditi je podizanje na polu prste. Spojite pete i dižite se na maksimum svojih polu prstiju. Naravno, i ovu vežbu mogu da rade mame i tate, čak i bake i dete sa vama. Znači, idemo do 10. Posle 10. puta zadržite se na polu prstima i brojite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Otkriću vam tajnu kako da izdržite najduže na polu prstima. Izvlačite se i rastite do plafona. Dugačke noge, dugačka leđa, uvučen stomak, visok vrat i bradica. I eto vas, ne do 10, nego do 110. Zašto bi ga onda napustila? Zbog balerina? Pa to je glupo. Baš me briga što su me izbrisali iz Viber grupe. I onako samo kače svoje selfije. Baš me briga što me ne zovu na rođendanske zabave.
bolje mi je da ta dva sata provedem s Krcom u šetnji. Njihove reči više nisam shvatala lično. Umjesto da progutam uvredu kao ranije, ja duboko udahnem, ispravim se i odlučno odgovorim. Hvala na savjetu, ali ja sam zadovoljna frizurom. Svako ima svoje ogledalo i svoje mišljenje. Ostavite me više na miru. A zašto? Da nećeš možda da nas tužiš kod profesorke Olge, provocira me vrhovna poglavarka Smaračica. Tužit ću vas Krci, ima sve hula hopke da vam ispovraća. Tako da na času više ne slušam šta mi balerine šapuću iza leđa. Pažljivo pratim šta govori profesorka. Trudim se da svaki pokret uradim najbolje što mogu u tom trenutku. Sljedeći, ne baš tako lak zadatak, je stajanje na jednoj nozi. Predlažem vam da u kući organizujete takmičenje. Ko može duže da izdrži u ovoj pozi? Srećno! I dogodilo se ono što sam od uvek priželjkivala. Nina, mnogo si napredovala u posljednje vreme. Dolaziš redovno na časove, vredno radiš. Dok me profesorka Olga hvali, propadam u zemlju. Da se ne držim za baletsku šipku, verovatno bih se našla sa druge strane zemljene kugle. Nije lako izdržati pohvale. Tito! Ne diraj moje cipele. Hvala Jaco, hvala našim gošćama, a sada da pogledamo šta nam je pripremila Vera sa mamom i tatom. Prvo moramo da nacrtamo balerinu na jednom papiru koji je savijen. Zatim je ovako isečemo. Posle toga se napravi haljina. Ako hoćemo da napravimo male ove ukrase na samoj haljinici, onda se ovako isecka. I gurne se balerina u haljinu. Muziku za balet Krsko Orašćić komponovao je ruski kompozitor Petar Čajkovski. I za sutra, najpre sa odraslom osobom, treba da poslušajte jednu od najpoznatijih numera, a to je Ples šećerne vile. A zatim pustite maštu na volju i nacrtate nam svet od slatkiša. Molimo vas da vaše radove pošaljete kao i uvek u komentarima i vidimo se sutra.